9 sati i 30 minuta, ukoliko ste nas pažljivo slušali, mi smo već najavili da ćemo u ovom delu, u ovom posljednjem satu jutarnjeg programa Dremanje, govoriti o jednoj od onih manifestacija koja svakako privlači pažnju ne samo u opštini u kojoj se održava, već i iz drugih pravaca i sredina dolaze ljudi na Četereško prelo. S tim u vezi sa nama je u gostima direktorka Centra za kulturu Vojislav Ilić Mlađi, Žabari, Jelena Stojedinović. Jelena, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Ili dobro jutro, kako dobro, kome. Pa kako kome, ja ne znam, kao ljudi koji ustanu nešto ranije, njima je dobar dan već tamo. Ono. A pretpostavljam, sigurno sad ste jedno od njih. Meni je već dan. Jeste, jer manifestacija stiže jedno drugu, ali onako, ako bismo mogli da imenujemo neku manifestaciju kao centralnu u nekoj opštini, mislim da je za Žabare to Četereško prelo, zar ne? Tako je, Četereško prelo je najveća manifestacija u opštini Žabari i koja okuplja veliki broj posetilaca i učesnika iz čitave Srbije, ne samo iz naše opštine. Jeste, i prvo čini mi se da je jedan od razloga tome i što se nalazi zaista u predivnom ambijentu tog kompleksa Četereške šume. Svi koji su nekada bili tamo znaju da ono, kada dođeš ne znaš gde pre da se okreneš i u kom pravcu da gledaš, i vi ste onako smestili u taj neki predeo i binu i te neke događaje koje ćemo sad onako mi taksativno objasniti o čemu se radi, pa kako će izgledati taj 16. jul na Četereškom prelu. Pa, s obzirom da 2 godine zbog korone nismo organizovali Četereško prelo, ove godine smo rešili da na Četereškom prelu nastupaju svi opštinski ansambli, sva kulturno-umetnička društva iz opštine Žabari, tako da ćemo okupiti svu, da kažem, našu decu koja će se pojaviti na pozornici na Četereškom prelu. Takođe imamo gosti iz Beograda koji će svojim koncertom nastupiti u drugom delu programa, to je kulturno-umetničko društvo Dimitrije Kuturovića iz Beograda. Oni imaju novu postavku koreografija i to je sad skoro bilo prvi put prikazano u Narodnom pozorištu, su imali premijeru i to dolazi kod nas na Četereško prelo. Da, ne morate znati ništa apsolutno o folkloru, ali kada znate su imali premijeru u Narodnom pozorištu, odmah vam je jasno koliko vredi taj ansambl i da će svi oni koji budu došli uživati. Preskočili smo jednu stavku, ovako dosta originalnu, jer kada se kaže himna ili se računa himna države ili himna nekog udruženja ili nečega, a vi imate onako jednu narodnu pesmu kao himnu ovog vaše događaja. Jeste, svako Četereško prelo počinje himnom prela, to je pesma Dođi dragi večeras na prelo. Nju će na ovom prelu izvesti Isidora Pejdo i njen orkestar, to su mlada deca iz muzičke škole Stevan Mokranjac ovdje u Požarecu. Oni su znači svi muzički obrazovani i napravili su jedan mladi ansambl, tako da ćemo i njih imati priliku da čujemo na samom početku Četereškog prela. Eto, još jedan razlog da dođete 16. jula na prelo. E sad, već smo pomenuli, program čine opštinski kudovi i kulturno-umetničko društvo, što je onako najlogičnije da se predstave tako u svojoj opštini, i pomenuli smo i Dimitrije Kuturović, kulturno-umetničko društvo iz Beograda. E sad, između svega toga imat ćemo i onako jedan zanimljiv defil koji se ove godine grana u nekoliko pravaca. Ono za kako beše? Od prošlog prela. Lepoticu prela, to znamo, je li tako? Tako je. Na Četereškom prelu simbolično je to da se svake godine bira najlepša devojka, koja nosi laskavu titulu Lepotica prela, prva i druga pratilja. S obzirom da imamo... Sve su u nošnjama, tako? Naravno. Da. Znači, one su predstavnice kulturno-umetničkih društava iz naše opštine i naših gostiju. Mi smo nekada imali po 2-3 gostujuća ansambla, tako da su i te devojke iz njihovih ansambla mogle da se takmiče. Dobro, da li ovi iz Kuturovića će moći da se takmiče? Moći će, naravno. Aha, dobro. Da, znači, prvenstveno to su devojke koje nastupaju na Četereškom prelu. I jer se same prijavljuju ili ih prijavljuju njihovi iz kulturno-umetničkih. Aha, znači, ti si skromna, pa neće se prijaviš, ali ja kažem da je ona... Oni se dogovore koje će to dve devojke da predstavljaju njihovo društvo i na taj način izaberu ko će... To je znači pravilo, po dve devojke i svakog ovoga. Jeste, samim tim što smo dobili još nekoliko sponzora, dugogodišnji sponzor je turistička organizacija,
turistička agencija, pardon. Agencija, da, da. Da, Velika Plana, tako da oni godinama, skoro od početka organizacije Prela, daruju vredne nagrade prvoj, drugoj i trećoj devojci. Da, sastavni su deo gotovo, Jeste, mm-hmm. to su na putovanja. Prva dobija letovanje, a druge dve dobijaju putovanje u nekih od evropskih gradova. Lepo, Boga mi je lepo, isplati se, ja to Samim tim što smo dobili još sponzora, mi smo od prošle godine, od prošlog Prela, uveli još tri kategorije i tu se nagrađuje najlepši osmeh, najlepše folklorno držanje i najlepša narodna nošnja i njima će ove godine Obradović prevoz takođe uručiti nagrade, jednodnevne izlete po Srbiji. Da, to su nove kategorije. Sad za osmeh i za nošnju nam je jasno. Na prošlom prelu 18. smo prvi put. Aha, to znači ovaj drugi godine. Ovo je drugi put da imamo te tri nove kategorije. Pretpostavljam, ispostavile se kao ispravne i zanimljive i gledalce. Jeste, da. Ispravne i zanimljive i za gledalce i za devojke koje se prijavljuju. Jer ih ima puno i onda je lepo da se nagrade ne samo tri, nego eto šest. Jeste. I sada kako bismo hteli da izdvojimo jedan cilj održavanja Četiriškog prela, svakako bi bilo očuvanje tradicije, jer sve što se tu desi jeste u skladu sa tradicijom ne samo ovog kraja, već i čitave Srbije, jer se tu verovatno prikazuju koreografije koje nisu sa ovog podneblja, već sa drugih krajeva. Ono što hoću da te pitam jeste i taj neki prateći program etno izložbe, koje takođe sa jedne strane folklor prikazuje igru i običaj, ali i ove štandovi u okviru etno izložbe takođe čine to isto. Ko će tamo biti zastupljen? Tako je, svake godine na Četiriškom prelu organizuje se etno izložba. Ona je smeštena ispred crkve, pošto su tu dve crkve, jedna je crkva Brvnara iz 1804. i ona je specifična za taj kraj oko Velike Morave. Tu su se pravile te crkve koje su u obliku Brvnare. Pored nje je hram posvećen Presvetoj Bogorodici i ispred njih, znači u tom delu u porti, bit će organizovana etno izložba gde će se prikazati udruženja žena koje će doneti svoje proizvode, stare zanate, staru hranu, takođe udruženje Ključ. Svežu hranu, ali stari recept. Da ne bude da sam rekao. I znam da se mnogi raduju da vide nešto što nisu videli na trpezi nikada. Jeste. I tu je takođe udruženje Ključ. To su deca ometena u razvoju. Oni su sa teritorije naše opštine i tu imaju dnevni boravak u kome se druže i da kažem rade nešto korisno. Prave sapune, sveće, razne neke stvari koje oni potom prodaju i takođe oni će imati svoj štand gde će prikazati to šta oni rade. Lepo, lepo što opština je na ovaj način brinu njima i sama jeste, ovoj manifestaciji. Na etnoj izložbi ne samo iz naše opštine, znači mogu da dođu i dolaze i izlagači iz drugih opština, tu su neka pića, takođe još neki stari zanati, svašta još nešto tu može da se vidi. Jasno, apsolutno, i oni znaju mehanizam i način na koji vam se javiti. Ne znam da li je sada kasno da neko možda slušati ovu emisiju. Pa nije još, imamo štand, još mesta. Jelena, tako naći vas, pretpostavljam, na društvenim mrežama, i uvijek sada tako upućujem. Ranije je bilo broj telefona, pa mi sad pamtimo. Ne, ukucajte na Centar za kulturu Žabari na društvenim mrežama, naći vas, sigurno. Jelena, muzika je sastavni deo i proči se od samog početka, od one himne pa sve na ovamo, kroz kudove i njihove igre, a i uveče kao eto jedna nagrada za sve posetioce, onako jedan fin koncert, jedan od najvećih zvezda naše domaće muzike. Ja nju pamtim još iz 90-ih da je počela svoju karijeru. Siguran sam da, iako možda ne mislite da znate neku od pesama, koji ti izgovoriš da ne bude da ja ti kradem ovaj show. Pa za sam kraj, Viki Miljković i orkestar Dragana Taškovića Taškita.
Lepo, Viki Miljković, siguran sam da svi znaju. Svi znaju neki njen hit, tako da... I onako, lepa stvar da se opustite na sam kraj ove teme. Jeste, pa mi svake godine se trudimo da neko poznato ime sa estrade, da kažem, zatvori Četiriško prelo, tako da smo se eto ove godine odlučili da to bude baš Viki Miljković. Jeste, i sad uzevši obzir da je ovo 19. druženje, ovo je sledeće 20. bi trebalo bude posebno, i što se tiče izbora to ko će zatvoriti, ali i celokupne stacije. Ali već sada razmišljate od vas. Mi već sada razmišljamo, pošto sledeće godine nam stiže 20. jubilarno Četiriško prelo, u korak sa pripremom ovog 19. Zapisujemo, zapisujemo neke ideje koje bi mogle da se realizuju na sledećem prelu. Samim tim što je ono 20. i što slavimo jedan jubilej, potrudit ćemo se da to podignemo na jedan viši nivo. Iz tog razloga zahvalila bi se posebno predsjedniku opštine Jovanu Lukiću, koji ima sluha za kulturu na teritoriji opštine Žabari, i u saradnji sa njim to prelo će biti, da kažem, onako jedan bum. Jeste, i pretpostavljam će okupiti sve one ljude koji možda i ne mogu da dođu na ovo koje nije jubilarno, ali eto, sledeće, prvi pada mi na pamet Saša Ilić, on je neraskidivo vezan za vas i pomogao je dosta, tako što bi se rekao, opštinu, pa eto, možda Sale dođe, mada sad uzem on je obično prisutan na prelu. Dolazi, ja? Da, bude tu, bude naš gost, tako da sad ne znam zbog ovih novih obaveza. Da. Na prošlom je bio. Da sam znao, došao bi sigurno. Pripostavljam za kog navijam, pa zato ti kažem. Jelena, sve jasno, 16. jul, 19. Četiriško prelo, znate već gde, u kompleksu Četirske šume, sve i svašta ima, a ja ću sad vratiti ovo, i odnosno vi vratite malo filma, i ovo ćemo sve pretočiti u jedan tekst koji će se desiti, odnosno postaviti na portalu Hit Radija, pa će ljudi moći onako lepo i fino da pročitaju šta i kako. Uglavnom, samo vas pozivamo 16. jula. Nismo rekli koliko sati se ovo počinje. Program počinje u 18 časova, a koncert je predviđen za 21. Kad malo zađe sunce i oslabi. Dobro, tamo nije toliko toplo. Jasno, jasno. I imamo dakle program, bogat kulturno-umetnički, imamo izbore za Lepoticu prela, najlepšu nošnju, najlepše folklorno držanje i najlepši osmeh. Dimitri Kuturović iz Beograda, kulturno-umetničko društvo, će se predstaviti, naravno, pred kraj programa, na samom kraju Viki Miljković će pevati svoje hitove. Jelena, koristim ovu priliku da te pitamo i za još neke programe. Ja rekoh na samom početku, manifestacija stiže jednu drugu. Ovo smo pričali je najveća, ali hajmo da pomenemo i ostale, onako koje nas očekuju ili su tu baš blizu. Pa ja bih pomenula jednu koja je bila u ponedeljak i utorak. Znači, prošla je. Imali smo takmičenje harmonikaša dva dana, to je Vidovdanski sabor harmonikaša u Sivnici, i to je pretakmičenje za finalno takmičenje u Sokobanji. Jeste, mi smo jedna od opština, mala opština, koja ima tu čast da organizuje pretakmičenje za Sokobanju. Šta to znači, da li pobednik ovog ide na Sokobanju direktno ili čisto se spremi? Tu postoje kategorije, po tri kategorije za mlađe i tri kategorije za starije, i po prva tri iz svih tih kategorija odlaze u Sokobanju. Aha, znači kao kvalifikacije, što bi se... Takođe, od ove godine Sokobanja je promenila svoj pravilnik i oni su odlučili da svi takmičari koji imaju preko 8 oni odlaze da se takmiče i u Sokobanji. Ja bih tu pomenula da je... Preko 8 šta, izvinite? Ocenu. Aha, ocenu da, pošto imamo 7 članova žirija i onda se uzima ta prosečna ocena, svi takmičari koji imaju prosečnu... Znači, ne samo prva tri mesta, nego i... Da, svi koji imaju prosečnu ocenu preko 8 odlaze u Sokobanju. Dobro, to je zapravo jedno veliko priznanje za... Za jednu malu opštinu i za jedno malo mesto gde se to održava, to je veliko priznanje. Jer znamo koliko ima dobrih harmonikaša u Srbiji. Jeste, ja bih spomenula samo da je žiri vrlo eminentan i da su tu ljudi koji stvarno se bave harmonikom ceo svoj život. Tu je gospodin Novica Negovanović Patalo, ove godine je bio Nikolić, ove godine je bio Borko Radivojević u žiriju, Meneka, bio je Nebojša Derković, Zoran Paunović, Zoran Đorđević Sanduče, mislim, to su sve ljudi
eminentne ličnosti. Opet da se ponovim, da ništa ne znate o narodnoj muzici, sigurno ste čuli svako ime, neko čuo. Jelena, da, pomenuo si žiri, sad mi reci da se vratim opet na četvrško pravo za trenutak, da li se zna koji u žiri u svih ovih izbora ili to krijete do sada, da se utiče na žiri. Da. Jasno, ispravno, samo sam pitao. Da ne bi došlo do uticaja na žiri, šalimo se, mislim, naravno, to da. Je. Žiri se bira na licu mesta, to je neko od gostiju. Aha. Da, od naših gostiju koji dolaze, onda oni, tri člana žirije i oni donesu odluku ko su najljepše deli. Naprimjer, sad kada bi ovaj naš Tonac, on je poznati estetičar, došao tu, može da i on upadne u taj žiri. Što da ne? Ok. Da, stali smo kod ovih manifestacija koje su se slijedi, desile, da. Ajmo sad ove koje slijede. Sad u subotu imamo julske dane folklora u Brzohodu. Takođe, od 12. jula je Petrovdanski sabor u Viteževu, nakon toga je Prelo. Zatim imamo Pantelemonske dane u Aleksandrovcu, to je dvodnevna manifestacija koju organizuje KUD Aleksandrovac u saradnji sa Centrom za kulturu i to je isto jedna zanimljiva manifestacija, malo drugačija od svih ostalih. Takođe imamo Oreovačku šetnju u Oreovici 28. augusta, ona je posvećena Vitomiru Životiću koji je i tvorac kola Oreovačka šetnja. Svi znaju. Jeste, jeste. Tako da opet i za sledeću godinu što se tiče Oreovačke šetnje imamo jedan jubilej, to je 20 godina od smrti Vitomira Životića i to ćemo isto obeležiti na jedan posebniji način. Takođe imamo dane Vojislava Ilića Mlađeg. Tu manifestaciju bi posebno izdvojila jer ona je po karakteru drugačija od svih ostalih. Vojislav Ilić Mlađi je pesnik koji je rođen u Oreovici i koji je najpoznatiji po tome što se njegovi stihovi nalaze na srpskom groblju na Zejtilniku i na groblju na spomeniku na Mačkovom kamenu. Jasno, i to dovoljno govori o njegovom opusu, veličini, i veličini, i eto, još jedan od onih kojim se ponosi opština Žabalj. Jeste, mi svake godine raspisujemo konkurs za najbolji sonet i najbolju pesmu za decu. To je otprilike u avgustu bude raspisan taj konkurs i u okviru Dana Vojislava Ilića Mlađeg koji su u oktobru, u okviru proslave Dana opštine koji je 8. oktobra, proglašavaju se pobednici tog konkursa i tu mogu da kažem da taj konkurs prevazilazi granice naše zemlje jer nam se javljaju i pesnici koji pišu pesme iz Bosne, iz Crne Gore, sa Kosova, a iz čitave Srbije. Lepo. Ništa, Jelena, ja sad samo mi ostaje se pitan kada spavaš pored svih ovih manifestacija koje su vam pred vratima. Pretpostavljam da je sada malo veća gužva jer kad je leto više tih druženja i okupljenja, pa eto tebi i tvom timu želim puno sreće i koncentracije. Znam da nije lako sve to organizovati, ali sam siguran da ćete u tome i uspjeti. Još jednom hvala ti puno na izvanu vremenu i veliki pozdrav se u Žaborima. Vidimo se, ako ne ranije, ono 16. jula na Četiriškom prelu. Hvala vama puno i evo ja bih još jednom pozvala sve vaše slušaoce da dođu na Četiriško prelo da se družimo svi. Apsolutno, malo pre smo govorili o tome, jednom sam bio, sećam se da je i predeo izuzetan i sama manifestacija vrhunska, tako da svi koji vole ovaj žanr druženja, nemojte ga propustiti. Sa nama je bila Jelena Stojadinović iz Centra za kulturu, tačnije direktorka Centra za kulturu Vojislav Ilić Mlađi Žabari, pričali smo o Četiriškom prelu koji je 16. jula, ali i svim ostalim manifestacijama koje su pred nama kada je opština u pitanju. Do 10 sati ostalo je 12 minuta u okviru jutarnjeg programa Nedremanje. Mi vas pozdravljamo i zakazujemo sledeći susret za sutra za 7.30. Do tada ostanite uz hit.